Turizam je privredna grana koja razvija niz propratnih privrednih grana i nama je veoma interesantno da u oblasti turizma imamo Falkensteiner kao jednu veliku firmu na teritoriji našeg okruga, našeg regiona. Kao što ste čuli, već je ostvarena saradnja i sa privrednim subjektima u našem gradu i sa radnom snagom, ali mislim da ta saradnja može da bude u budućnosti mnogo veća. Pirot sa potencijalima koji ima i na Staroj planini i u samom gradu i u celoj infrastrukturi može da bude zanimljiva turistička destinacija, pogotovo u skladu, u kontaktu, u vezi, u zaleđeni sa Falkensteinerom. Ovde dolazi dosta ljudi iz Bugarske, mislim da njih treba iskoristiti da budu gosti Falkensteinera, takođe dosta zanimljivih ljudi, bogatih ljudi, ljudi iz srednje klase dolaze u Falkensteiner, oni su potencijalni gosti našeg regiona, naših kafana, naših hotela, naših etnosela, naših turističkih manifestacija i mislim da ovaj koncept razvoja koji sam čuo od direktora Falkensteinera je potpuno u skladu sa našom idejom kako razvijati Pirot u oblasti turizma.